Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Kao što vidite, ja ovdje imam zaleđene višnje. Napravit ću jedan predivan kolač, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Koristim pleh dimenzije 32x22. Stavila sam malo ulja i papir i koristit ću 5 jaja za ovu dimenziju pleha. Odvojit ćemo prvo belanca od žumanca, pa ćemo da umutimo penasto sa šećerom. Provereno. Dobar recept i dobar kolač koji sam sigurna da svi volimo. Kad nam stignu višnje, ovo je obično kolač koji pravimo uvek. Ja uvek imam višnje u zamrzivaču, pa pravim i tokom zime. Tako da svi volimo ovaj kolač. Najobičniji. Kolač i mere su jako jednostavne. Sve ide po 20 kašika. 20 šećera, 20 ulja, mlijeka, osim brašna gdje ide 24. Sad ću da mutim penasto i da dodajem postepeno šećer. Ovdje ću da dodam žumanca. 20 kašika mlijeka. 20 kašika ulja. Ja volim da stavim i vanilin šećer. Ovdje ću da stavim jednu kesicu. Ovdje ću da dodam brašno i prašak za pecivo. Jednu kesicu praška za pecivo. I dodat ću ostatak brašna. Volim kad ova smesa bude ređa, ne da bude gusta, jer će onda kolač da nam bude žilav i tvrd. A kad bude ređa, onda on bude onako sunđerast. Da nam višnje ne bi propale skroz po dnu kolača, uvijek stavimo malo brašna. Promešamo, sklonimo sa strane. I sad ćemo da sipamo pola smese u pleh, a pola ćemo kasnije. Rernu sam već uključila na 180 stepeni, pa ću ja da vam kažem koliko sam ja tačno pekla. Sad je potrebno da pečemo samo 5-6 minuta, samo da se uhvati korica na ovaj prvi deo, a kasnije ću da vam kažem koliko sam tačno pekla. Evo, 5 minuta. Pečenja, samo malo, čisto da malo uhvati koricu. I sad stavljamo višnje preko. Volim da ima dosta višanja, tako da ću da stavim 700 grama. Sad ću da sipam drugu polovinu testa da prekrije preko višanja. Ovaj gornji deo nije toliko bitan, ja više volim da stavim po dnu testo, a posle samo malo ovako da tanko prekrijem. Volim i malo da se vide ove višnje. Sad vraćam kolač u rernu, a reći ću vam na kraj koliko sam pekla, jer ja to radim od prilike, tako da zbog vas reći ću vam koliko sam tačno pekla. Kolač sam pekla 30 minuta, evo kako je lijep, dobio lijepu zlatno-žutu boju. Pokriću ga krpom i čekamo da se prohladi, a onda ćemo da isečemo. Kolač je predivan, kao što vidite, jako se lijepo ispekao. I sad možemo šta bi drugo nego uživali u ovom divnom kolaču. Verujem da svako voli kolač sa višnjama. Jako je mekan. To je najbitnije da je ovaj biskvit mekan, sunđerast, fin. Verujte, ovaj kolač kod nas nestane jako brzo. Sutra već nema. Evo kako je pun. Stvarno je pun višanja.
predivan kolač. Ako da ovog kolača nema greške, verujte. To je proveren stari recept. Recept iz stare sveske od moje mame, znači to, tu nema greške. Ja kako je to mekano, kao sunđer. Prepun višanja. Ja se nadam da ćete da probate ovaj kolač po mom receptu. To je recept moje mame, znači imam ga u svesci stvarno još kao dete. Brali smo višnje u dvorištu i pravili ovaj fantastičan, provereno dobar kolač. Pišite mi u komentarima, to bi bilo za danas, pa se vidimo ponovo sa nekim drugim receptom iz moje kuhinje.